moramo se suočiti s time šta nam žulje u životu i s čega bežimo. Okrenite se prvo onome što vas žulje u životu i donesite odluku o tome šta nikad više nećete dopustiti da kao korov raste u vašoj životnoj bašti. Da okrenete, ali ne da probate da okrenete, nego okrenete list i kažete ovo je novi list moga života. Treba biti spreman istrajati i treba biti spreman pogledati činjenicama u oči. I to je promenilo moj život. Zato što sam bio doveden u situaciju da sam u dnu života, da se podignem i poletim s novim snagama i novim krilima. Najvažnije je šta vi o sebi mislite, najvažnije je kako vi sebe vidite. Ništa ne može da nam bude bolje u životu dok mi ne postanemo bolji. Činjenica je da tek onda kada mi napravimo iskorak u nešto novo, možemo očekivati novo, da poboljšaš sebe i rezultat će doći. Najvažniji su vaši sledeći koraci. Šta ćete vi s ovim uraditi? Da promenim sve što me žulja. Zapamtite sve. Nije uopšte stvar u tome koliko ste inteligentni, nije stvar u tome šta ste završili, nije stvar u tome ko su vama roditelji, nije stvar u tome koliko su vas briljantni rodili. Niko od vas neće da izbegne poraz. On će se desiti. Nemojte da živite u ubeđenju da ćete izbeći poraz. Svako od vas ima izbor da li će da ostane na kauču ili da se podigne dalje. To je sve u vašoj odluci. Gotovo je. Demoralizacija, depresija, očajanje, tuga. Samo je potrebno krenuti. Mnogi problemi se rješavaju kada krenemo. Nikada ne treba da vas bude sramota sebe, svojih snova i činjenica da želite bolji život za sebe. Čak i kad ste na pravoj stazi, bit ćete pregaženi ako samo sjedite tamo. Ako stalno, trajno radiš svaki dan, pa bez obzira slava, praznik, bolest, svaki dan, rezultat dolazi eksponencijalno. Niko od vas uopšte nije pomislio, možda je ovo moj dan da zasijem. Koliko ljudi od vas želi da živi bolji život od onoga koji živi danas? Koliko ljudi među vama ima jasnu, zacementiranu ideju o tome kako želi da svoj život učini bolje? Ako nismo sve dali od sebe i ako nismo imali nekad neuspjeh, to znači da nismo na dobrom putu. Nova godina je povod za rezolucije, za odluke. Napišite šta hoćete. Ne šta nećete, nego šta hoćete. Potrebno je imati određeni cilj, opisati ga, postaviti ga u pravo vrijeme, napisati plan, definisati cijenu ispunjenja i misliti o tome svaki dan. Većina, koji su mediokriteti, osrednjaci, treba da mahnu na vas rukom, kažu pusti one budale odlepile. Onda ste tek slobodni, onda tek počinje sloboda izbora, onda tek možete da napravite šta hoćete. Vizualizuj svoje ciljeve. Kad zažmuriš, zamisli ti svoj Audi ili već šta hoćeš i to će se desiti. Ko želi da otvori sebi perspektivu u životu, mora da okrene prst na sebe i da kaže ja nisam bio dovoljno dobar, ja nisam bio istrajan, ja nisam bio dovoljno vredan, jer kogod istrajava, kogod primenjuje te principe, ne može da promaši. Ako hoćete da budete briljantni, nemojte se bojati tvrdog, izazovnog, shvatite odbijanje, shvatite nerazumevanje kao poziv da budete bolji, da budete više svoji i tako dalje. Morate se ohrabriti time što će doneti neku odluku odmah, sad, na licu mesta. Kad je najteže, kad dođe do toga da li bi ili ne bi odustao, uzmi si kasetu svog najdražeg nekog koga slušaš, stavi kasetu
i ne daj okolini da te pobjedi. Kada ne ide, dupliraj napore. Ali kad ide, onda ustostruči napore.